24 stana čija je vrednost 5 miliona evra i koje je pravio zajedno sa svojim kolegom Srđanom Dabićem. Da tu sedi ministar Vujović, koji je otišao iz nepoznatih razloga, ne biste imali potrebe da uložite toliko energije, niti biste imali ovoliko pitanja o aferama koje ste danas morali da odgovarate u ime Siniše Malog. Dakle, ovo je jedan bahat potez vlasti i vi, gospođo premijer, ste vrlo bahati kad je u pitanju unutrašnja politika, ali ste vrlo nemoćni kad je u pitanju spoljna politika. 2012. godine 14,9 milijardi evra je bio javni dug Republike Srbije. Danas, ili tačnije na dan 30. aprila ove godine, javni dug Republike Srbije 23,9 milijardi evra. 10 milijardi evra ste zadužili građane Republike Srbije. Nemojte se smejati. To je nešto ispod 60% danas BDP-a. Niste vratili ništa, već ste se u prvom kvartalu ove godine zadužili za novih 504 miliona evra. Govorim podatke Ministarstva financija ili Uprave za javni dug. Dakle, ništa ne izmišljam. Dalje, što se tiče suficita o kome govorite, u ovoj godini 3,7 milijardi, pa prošle godine bio u istom periodu 11,8 milijardi. Prvo replika Vladimir Orlić i onda vi. Pošto smo pomenuti i dovedeno su pitanje naše opredeljenja i ciljevi i politički između ostalog, kada je reč o našem predlogu iza kog, da se oko toga razumemo potpuno, naravno stojimo predloga da bude izabran predloženi gospodin Mali. Ja sam razumeo, gospođo predsednice vlade, da je teško da poverujete sa kakvim ljudima mi ovde često imamo posla, ali nažalost to je tako. To je prosto tako. Ti isti ljudi koji se danas pozivaju na ministra Vujovića, ne mali broj puta su se direktno obrušavali na njega, dok je on sedeo u tim klupama. Tad se pravili da ga ništa ne razumije, da im ništa nije jasno. Trudio se čovek da ih nekim stvarima poduči. Sada odjednom oni nešto kao koriguju svoje mišljenje. Nemaju nikakvo mišljenje, pa nemaju šta ni da koriguju. I sam gospodin Vujović i Međunarodni monetarni fond, kojim takođe nije dobar, jesu objasnili i koliki je dug bio, da je to bilo 17,7 milijardi na kraju te godine kada ih je narod oterao u istoriju. I da je to u procentu, a zašto se to meri u procentu, to im nikako nije jasno. Sada upravo nalazi na onom nivou na kom je bio kada je uletao tu spiralu dugova. Da smo sada ispod Maastrichta i da ćemo biti ispod onoga što su oni napravili sami onog momenta kada su prekršili zakon ove zemlje i uveli tu zemlju u spiralu propadanja. Kad se kaže spoljni plan, upravo je gospodin Rističević, ne zna se prosto šta je smešnije. Da predstavnik Vuka Tadićevog Jeremića govori o spoljnom planu, a sam je opterećen korupcionaškim aferama. Aferama u kojima su ovih dana uhapšeni ljudi svetskog formata, manipulatori. Ljudi koji su muljali u milionima evrima. Kada se kaže milione evra prebacili njemu, da se oko toga razumemo, to je potvrdio i priznao i sam Vuk Jeremić. Jer njegova organizacija objavila da je podnela tužbe protiv NN lica. Zašto? Zato što su se one vrednosti uplata koje su se pojavile u štampi, kako oni sami kažu, u cifru poklapale sa onim što su stvarno primili. Pa oni sami priznaju da su te pare primili. I sad šta mi treba da zaključimo, koliko su oni spretni i sposobni za dejstva na međunarodnom planu? Ako su sposobni politički nego finansijski, onda sigurno misle na onu katastrofu i devastaciju nacionalnih interesa pred Međunarodnim sudom pravde. Hvala vam, poslaniče. I ovim završavam, poslednja rečenica. Nije slučajno što je ovakve ljude podržao Milovan Brkić sa svojim tabloidom. E, to je taj nivo. I naravno, što se tiče ovih prozivki na ime gospodina Jeremića, sve to će nadležni organi utvrditi. Kao što su do sada i utvrdili, vama sad odgovara ova afera zbog našeg rejtinga, inače su oni uhapšeni pre 6 meseci. Ali, on sigurno nikada nije davao pare građana Republike Srbije, niti Clintonu 2 miliona evra, niti Blairu, niti Schroederu, niti raznoraznim Guzenbauerima i ostalim savjetnicima, gde je Vučić trošio pare građana Srbije i bacao milione ovih građana o kojima vi navodno brinete. Nemojte više toliko da brinete. Hvala, vreme. Jer vaše brige im je sve gore i gore. Zahvaljujem. Vladimir Orlić. To neko beše rekao Blairu. Jer to beše predstavnik onog čoveka koji se sa tim Blairom slikao i kod njega pravio sastanke na visokom nivou za svoje tadašnje društvo i svog tadašnjeg predsednika, inače razrednog starešinu. Mora da nije mislio na tog čoveka, to je neka greška. Dakle, rejting, da se razumemo, toliko je strašan i toliko je opasan da ja ne znam prosto šta ćemo mi od straha. 2 ili 2,5%, koliko je težak Vuk Tadićev Jeremić, onako pošteno. Možemo i da zaokružimo, jer ima 2,6. E, to je taj strah koji mi osjećamo. Što se tiče tog novca,
Mi pričamo još jednom o nečemu što je sam Vuk Tadićev Jeremić priznao. Dakle, na sajtu njegove organizacije, više ne znam je li to preduzetnička radnja, privatna firma, klub obožavalaca njega samog, nije bitno šta je. Stoji obaveštenje, obaveštavaju vas koliku javnost, da su podneli prijavu protiv NN lica zato što ono što se tvrdi prethodnih meseci da su primili iz inostranstva, oni sami kažu, pa jeste, baš je toliko, toliko su primili. Igrom slučaja izgleda baš ono što je sam Vuk Tadićev Jeremić obrazložio kao, pa to je novac od mojih prijatelja iz inostranstva. I sada, kada vi učestvujete u kampanji za predsednika Republike i silne milione evra, za koje sami kažete da ste ih dobili iz inostranstva, trošite što pre kampanje, što tokom kampanje, šta je to? Da nije to slučajno čast, poštenje, fair play, demokratija? A rekao bih baš ništa od toga. Na temu onih optužbi koje su iznošene ovde, još jednom, svaki put kada se bavite tabloidnim sadržajima, uvažena gospodo, potvrđujete da vas nisu bez razloga podržali Milovan Brkić i njegov tabloid. A svaki put to radite, kada uzmete usta prisutnog gospodina Malog, njegovu suprugu i sve što se dešavalo. Takvu vrstu podmoklih udaraca i udaranje na porodice mogu da urade samo oni koji sebi društvo ne biraju nikada. Pa makar to značilo i društvo jednog Milovana Brkića. Ako i od takvih, mnogo je. Hvala vam.